Jerković, jel treba da ga jurimo po ulici, da ga mažemo katranom i Pazi, perjem? Vučić pokupovao i poslanike i odbornike ko na rasprodaji i samo ovoga. A šta ako Ne Jerković, kažemo, ono, a čekaj, a šta ako Jerković ode kod Šapića na kanabe? A? Ili popije vino sa Vučićem. Ili popije vino s Vučićem. Da, vidiš sliku, Jerković pije vino sa Vučićem. I ide na kanabe kod... I ode na kanabe i kaže da je to u cilju smirivanja tenzija. Zamisli ako to stvarno uradi. Ja bi to uradio. Uzem flašu vina i ode tako i Ja kaže... bi pozvao sve novinare, brate, uzao flajku stavio vina. Vučićev lik. I to uzme neku ono, crni grom, kako beše na grom, nešto ono najgore crno vino, brate, pod mišku. Bolje da mu ne dajemo ideje, on je takav tip, on će da uradi tako nešto. I lepo pozoveš ono zabrinutu Beograđanku, pozoveš celu ekipu. Ja sam bio prisutan kad se tuku u sudu. Ne, stvarno, tuku sa sudskom stražom na suđenju Milanu Brkiću. On je dečko na svoju ruku, ja ga volim što je takav, znaš. On je živopisan, životan je, nije, mislim, ali ispravan je. Vidjet ćemo, gledamo na osnovu... Pa, znaš, Lizard ili Jerković, nekako dajem prednost Jerkoviću. Ranozemljaš, antivakser, Jerković, brate, ipak. Ne, nekako, znaš. Kako su oni tu, ja se sjećam, to su ljudi, ovo antivakseri, to ja mislim, ja tu temu generalno ne pominjem, ali tu je najveći broj pokreta mi je bio za pelcovanje, verovali su u maske, kleli su tu, emisijama su dolazili sa maskama. Nije, društvo, ništa. Ja se sjećam Pavić da je bio sa maskom, Branko Pavlović isto je bio uvijek sa maskom. Ne znam, to će morati da reše na nekom odboru. Mislim, sad sam zaboravio, ali tu je više od pola njih, ja mislim da je bilo za. A vidiš da to nije bilo... Ko je još tu bio? Kohezivni moment nije bio to. Bre, sjeća se toga iz emisija kad sam... Pa, vjerovatno neki drugi impuls vodio, znaš, udruživanju. Sad ili nikad, brate, šta? Imamo po 7 banki, ako sad ne uđemo, šta ćemo da uradimo od svojih života? Dobro, oni su već bili u vlasti, skoro svi. Nije skoro svi, ali većina njih je bila. Ali mislim da su se sad obezbedili. Verovatno će svoj skupštinski rad posvetiti jačanju infrastrukture pokreta po Republici. Umen da budem i ja duhovit, da, jel da? Pa o tome si radi. Vratit ćemo se na ove domaće teme, ali ovo je isto jako bitno, to je Sky aplikacija. Dopisivanje Milović-Božović, gde savršeno vide sve ono, ajde, jeste na ovom kanalu Slavinfo, ne znam da li su i još neki drugi kanal, da li je to pominjao, koliko sam vidio, uglavnom ne, ali ovo je jako značajno. Šta su oni u toj Sky aplikaciji, šta oni tvrde? Pritom oni tu i priznaju, jedan od njih priznaju ubistvo, znači, apsolutno poverenje imam da su oni verovali u Sky aplikaciju, da to ne može niko provali. Oni tu tvrde ovako. A evo, podsjećam gledalce naravno i da pogledaju te emisije unazad, se vidi ko je šta priča. Da je grupa Veljka Belivuka zajedno sa policijom rušila demonstracije. Pričamo o julu 2020. godine. Tvrde tamo da preko Andreja Vučića Zvonko Veselinović gura Acu Rošavog Aleksandra Vidovića, druga Danila Vučića, da on preuzme Veljine poslove. Tamo tvrde da je Velja Nevolja mesec dana, otprilike negde pred hapšenje, da je Veljko Belivuk pušten iz vodu i da na njegovo mesto ovaj treba da dođe zbog toga što su unutar SNS-a Veljko se zamerio Zvonku. Znači, nema nikakve veze sa deo je vladajućeg kartela. Zar nije bilo pitanje odnos prema Rusiji i prema visini PDV-a? Ne. Ma ne. Da. Pa šta te čudi, brate? Mene ništa, nego ovo je prvi put da mainstream mediji tako nešto uradi. Kad ste videli Zvonkovu i Andrejevu glavu u našim medijima? Na osnovnoj strani. I pazite šta je zanimljivo. Pre toga, naše dnevne novine prenose sve Milović-Božović do najsitnijih detalja. I sve dnevne novine ovo zaborave da prenesu. Hvala Bogu. Pa ne, nisu imali prostora. Skup je novinski papir, deći to da prenesu. Pazite, sve pre toga su preneli. Hvala Bogu. Pa što? Da se zameraju, a ne, oni neće da diraju porodicu. Znaš si, kako je ta floskula ne diraj mi porodicu ušla u naše živote, duše. Ajde ovako, Ljubo, da te pitam. Upoznajemo se sada ti i ja. Ja ti sad pitam, Žinija, šta ti radi Kevać, ali poslu ti mami i tata? Ti kažeš, brate, nemoj da mi diraš porodicu. Nemoj da me udaraš na porodicu. Pa ne, duže, samo pitam šta rade, ko su i šta su. Nemoj da mi dira, to se ne dira, to se ne pita. Kako se ne pita?
Zar ne bi bilo normalno ako apliciraš na neku javnu funkciju, da svojim biračima ti kažeš sam, izvinite, moj brat je to i to, radi to i to, moj otac, moja majka, moja deca, to. To bi haos nastao. Pa to bi bio nastao haos. Vidiš, o tome se radi. Znači, ono arhaično, ono staro što su naši djedovi imali, ko si od kojih si, to pitanje sada je sve to grđe. Sve me pitaj, ali ne pitaj me za familiju, ne pitaj me ko sam i od kojih sam. Znaš, pa onda dođeš u situaciju da ti, eto, neki Vladimir Obradović kaže ništa se ne pita Nestorović i ništa se ne pita Aleksandar Jerković, to se pita samo jedan čovjek. A u njegovom slučaju se pita on nešto, šta misliš? Teško. Pita, pa što se ti javljaš, ako zamišljam osobu koja nema svoje ja, ili je već sa svojim moćnicama onako poprilično u nezavidnoj situaciji, ako zavrnuto, pa tako recimo, ako je rekao otac, nemoj da zdjeraš familiju ni slučajno. O tome se radi. I sad recimo to, ko sme da spomene Andreja? Pa je Jelena Zorić izašla i rekla to nema veze sa Andrejem, je li tako? I koga je oprao? Oprao ga novinarka N1. Ona istak čiji je ukraden identitet, je li tako bilo? I Domanović je potvrdio ovdje u emisiji da veruje Jeleni Zorić. Tako je. Bez obzira na ove činjenice, da je Aleksandar Vučić taj koji, ponovit ću 1000 puta, znači uporan sam, ne veruju koliko. Znači da je Aleksandar Vučić taj koji je branio, da je advokat Jovanjice Vladimir Đukanović, najbliži savjetnik, da ga brane na televiziji Pink, da ako je sve to tako, ako je on tamo gajio organsko, šta će mu kriptovani mobilni telefoni, kako je moguće sud 3 puta utvrdio da je droga, a da... Pa pogrešne metode su koristili, arhaične. Mogu do preko sutra ponoviti. Ja ću opet da se... Pošto vidim da si oni sada prave ludi i sad ga zovu na nacionalne frekvencije. Pa šta je ti jutarnji bio kad kod Jovane, pa baš je bilo, kad je to bio, koji je to dan? Subota je bila, mislim... Vikend, lepo. Pa da, vikend je, pa da, vikend ima samo, da. Bože, sačuvaj. Budimo se od dilera i šano duša. Brate mili, uz ono F2 slovac presretač i diler, savršeno, brate. Pa šta može loše da ispadne od ovog društva? Ništa. Bogobojašljivi diler. Da predsjednik česta Božić na Pinku. Ne, i on čestita praznik, Svetog Savu, znaš, prvo. Ne, Božić je na Pinku čestita. Bogobojašljivo. Pa ne, u ovoj emisiji prvo počeo sa srećan praznik, znaš, ja sam pravoslavni vernik, veliki, porodični čovjek, ženu najviše na svetu voli, ona gleda samo što ne zaplače. Druže moj, ali dobro, to ti je to. Sad, ne znam da li si vidio, juče prekjuče izašao... Da prolazi uopšte ta priča, neki ruski haker je izbacio listu stranih političara koji imaju tekuće štedne račune u Rusiji. I sad u toj gomili onako imena koja su onako vrlo egzotična, jedno ime i prezime se pojavljuje onako baš neočekivano. Jorgovanka Tabaković. Koliko para? Šta misliš, koliko je cica uštedela? Uštedela je između 100 i 500 miliona. 300 miliona uštedela. Mislim, brate, onako... Nije manje od 100, sigurno. Dinar na dinar, zrno po zrno. Koliko? 300 miliona? 300 miliona. To je nacionalni stadion i da ostane. I sad će neko da mi kaže da ovi Blues Brothersi, tako skromni, sa 4 leba i sa majonezom i sa parizerom, znaš, ono što se javno kao kenjaju, oni su, brate, sveci, ma važi. Pa šta misliš koliko su tek Blues Brothersi teški, brate? Brate moj. I koliko ta ekipa cijela, koja je našla ta piramida, bosanska piramida, bukvalno kao da je u visokom... Dobro, je kosovarska. Ne, ali ovo je, brate, bosanska piramida, to su nosići, kamenčići, bosanski. Ta bosanska piramida iz visokog je teška milijarde i milijarde. I onda se ovaj narod tupavi, što briše guzicu kočankom, pita što ima tako malu platu, što ima penziju. Kaže, 15.000, a dao mi Vučići. Dao ti Vučići, dobro.